Dobar dan, dragi ljudi, vi gledate specijalno izdanje podcasta Snaga uma koje realizujemo sa našim dragim prijateljima, kompanijom Samsung, koja već duže vreme na neki način podržava važne i konstruktivne razgovore. A ovog puta nam tema i povod za razgovor dolazi baš iz kompanije Samsung, koja je na neki način sa uređajima iz serije Galaxy S24 donela veštačku inteligenciju na naše dlanove i time možda otvorila neku novu eru u načinu na koji komuniciramo, a i u našim digitalnim životima. Tako da se ja jako radujem što smo ovaj specijal posvetili tom putu koji smo prošli od tog nekog otkrivanja modernih tehnologija do današnjeg trenutka kada u jednom mobilnom telefonu imamo opcije kao što je Photo Assist koji podrazumeva pametno editovanje fotografija, AI Note koji nam sam bukvalno uredi beleške ili Live Translate koji ima mogućnost da u realnom vremenu prevodi konverzaciju čak i putem poruka na 15 različitih jezika. I jako se radujem što će moj današnji sagovornik sa kojim ću proći kroz vreme biti naš divni glumac koji je nedavno ostvario nekoliko velikih uspeha kroz pesmu za Euroviziju, a i musical company u kojem igra glavnu ulogu, Slaven Došla. Slavene, dobro mi došao. Hvala ti puno, bolje te našao, jesi tako kažeš? Kako si, vratio si se sa mora, deluješ odmorno, ljubomorna sam generalno, ali dobro. Malo sam pobegao, morao sam da se vratim u normalu, pošto stvarno ovaj neki period pre same premijere mjuzikla je bio onako zahtevan i sad kada vratim malo unazad, shvatam da nisam stao jednu godinu dana. I sad imam neki period da se odmorim, tako da sam iskoristio par dana koliko sam imao da malo uhvatim nekog sunca i gledam u drvo. I mnogo ti hvala što si došao, što ovo smatraš svojim slobodnim vremenom, nadam se, da ne doživljaš ovo kao neki rad. Ali htjela sam sada da ti pitam, pošto se ja ovih dana aktivno igram sa ovim telefonom i editujem fotografije i još uvek otkrivam neke opcije, ti si mi sada pokazao neke opcije za snimak, kakav je tebi bio utisak, ti već neko vreme imaš ovaj telefon što se tiče te veštačke inteligencije koja sad odjedno može sve. Pa da, ja sam pre ovoga imao S23, sad sam prešao na S24 i zapravo sam fasciniran time koliko je lako određene stvari uraditi i mislio sam da će to sada bude nekih propusta, to kao sad ja hoću da ne želim sebe na fotografiji ili ne želim nešto na fotografiji i kao stvarno samo obeležiš, klikneš i on ti izgeneriše fotku koja je bukvalno ista. Što je meni i dalje malo van domašaja. I meni, ja sam isto mislila da će biti, ali kada sam probala sam vidjela u stvari da, ili doda mi fotografije gdje su isečene noge, on meni doda mi moje noge, ne znam kako zna kako izgledaju moje noge, ali doda moje noge. Pa mi izgleda sad ulazimo u ovu eru ko ono naši roditelji kad su se iščuđavali za nekim stvarima koje su nama bile normalne, a kao kako to sad, kao bez žice. Mislim, glupa, vjerojatno bi moja baba bila u tom fazonu. Ali kao izgleda da je to taj trenutak kad smo mi u njemu. Ali si doneo fotografije sa mora neke sa kojima si igrao i hvala jeste, ti na tome. Jeste, koje sam smalo, da, to ćemo da pokažemo. Ajde sada, znači moram da krenem od pesme za Euroviziju. Ti si toliko bio šarmantan u ulozi voditelja. Znači, ti i Kosjerina ste tako dobro uklopljeni kao da ceo život ste voditeljski par. Pritom znam koliko to nije lako da se voditeljski par poklopi. Pričaj, sve mi pričaj. Je li ti bila frka kad si čuo da ćeš to da radiš? Kakva ti je bila atmosfera? Kakvi su ti utisci sada? Pa bila je neke priče ranije kao da bi trebalo. Ja nisam nešto mogao, nismo uspeli sve to da uradimo. I ove godine kad su me zvali, ja rekao, ajde. Iako sam znao da igram u ovom mjuziklu i znao sam da će nekako sve to da se preklapa, ali rekao, nije mi prvi put da na taj način su mi obaveze hektične. Pa kao, može. I ono što je meni pomoglo je stvarno što je Dragana ono veliki profesionalac i ona ume nekako da iznese. Ona je čarobna potpuno, da. Da, osjećaš se sigurno kraj nje, ali ja imam tu neku specijalnu, to je neka moja karakteristika da ja uopšte unapred ne predviđam kao neku teskobu, nego ja kao ajde sad ćemo to da radimo, mislim koliko možda bude strašno. I tako sam nekako pristupio. I zapravo mi je bilo lagano, bilo mi je zabavno poslije te prve večeri
sam shvatio da će uvek da bude najrazličitijih pogleda na to šta ti radiš i da stvarno samo dobro treba da se zabavljaš. Jedino što mi je bilo ekstremno bitno je da artikulišem na pravi način, da ne bude vidi ga onaj mutavi glumac sad kao nije uspio da izgovori. Da, još RTS, ono, bastilja akcentovanja i pravilnog izgovora. Tako je, tako da mi je to bilo stvarno značajno, da nekako sam razgovetan da to sve teče. A onda mi je to, mislim, imali smo mi te probe, znao sam otprilike šta radim, prvo veče mi jeste bila frka kad su se uključile kamere. Ja inače, mislim, nisam računao da ću da imam toliku tremu, ali bilo i tog trčanja iz jednog studija u drugi, šta znam. I tu mi malo jeste bilo kao, šta se ovo dešava, kao gledate cijela Srbija, ali sam se brzo navikao. Ali totalno si u nekoj, imaš neku fazu modernizacije i modernih tehnologija na svakom polju. Te ovaj telefon, veštačka inteligencija, pa sada i tema pesme za Euroviziju je bila veštačka planeta, inteligencija. Da. Pa sada i taj musical company koji je broadwayski musical u stvari, kultni na neki način. Isto i tu ste stalno sa mobilnim telefonima, sva si mačko mador, modern da, si, modern da, si da, mačko odlično ovih ti se dana. Uklapam u ovu da, temu. Odlično. Jeste, da, i u kompaniju isto, s obzirom da je taj, to je musical koji je nastao 70. godina, tad je premijerno izveden. I sad nekako u modernizaciji, pošto tu sad ima sve veze i sa tom usamljenošću u velikim gradovima, usamljenost u sred gomile i tako dalje, veliku ulogu tu ponekad igraju i mobilni telefoni za koje znamo da se prikujemo. Tako da je ta komunikacija u predstavi isto dosta često preko mobilnog. Ne samo u tom kontekstu, i u kontekstu fotografija, zajedničkih pravljenja, uspomena i tako dalje, ali vrlo često nam je u ruci. Pa jeste, to nam je postao deo života. Više nema kao to ono što si na internetu, to ti je život i taj deo naše digitalna komunikacija je deo naše komunikacijske ličnosti. Pa kažu da je sada, da, pažnja 50-50. 50% realnost, 50% ekran. Ono što je ideja sa Google, sa onim Google naočarima i tako dalje, je da se te dve realnosti na neki način počeo se prepliću. Pa ja mislim da su se one, da su one već, da je to neminovno. Jer sad, jer postoje recimo i sa društvenim mrežama i sve to kažu naš digitalni život. Sada ti ukoliko si, na primjer, zao na društvenim mrežama, ti si zao. Nije to sad kao to je moja ličnost i to nema nikakve veze sa mnom. Nije to sad da video igrice pa da ti možeš da ideš da, ne znam, pucaš i da radiš neke stvari i da kao to ne utiče na tebe kao utiče. Mislim, već utiče to kakvi smo, ako smo ljubazni, ako to kakve poruke širimo, da li smo dobri, da li smo loši. Ja s tim da mislim da i dalje taj kao digitalni svet nije na taj način iskoordinisan da bi ljudi imali podjednako osjećanje odgovornosti kao u... Da. Kao u normalnom životu, jer i dalje nešto misliš kao tamo ja se krijem iza nekog avatara i sad ću napišem sve svoje frustracije u tom komentaru, zato što isto imam osjećaj da se ne obraćam nekoj realnoj osobi nego nekome tamo sa distance, što malo je stvarno iskvarilo komunikaciju, jer mi u privatnom životu obično malo bolje poznajemo te sagovornike koji sede preko puta nas, a vamo možda se obraćaš nekome koji je ono na drugoj strani planete i onda možeš sebi da dozvoliš taj komfort da budeš do te granice neempatičan, da se obraćaš u taj način. Da, i zanimljivo je kako će to da se razvija. Ja sam baš ono, to je moj neki utisak da su naše generacije stvarno rasle zajedno sa modernim tehnologijama i da smo sad u nekom pubertetu kad je sad, evo, sa tom veštačkom inteligencijom, to je, odrasli smo i sad učimo da to budemo, pa ćemo vidjeti kako ćemo da se snađemo. Da, i mislim da zapravo, kao to sve neke pogodnosti, mi smo suštinski jedna razmažena generacija, mislim, znaš, kao sve te neke stvari koje mi možemo koristimo, to što ja mogu da naručim preko klika šta ću da jedem ili to što kao imam realno udobno mi je da spavam, ljudi spavali na drvetu pre ono, dobro, ne baš to, ali da. 500 godina mi su spavali na podu, ne znam. Jeste, da. Na slami, čemu god. Kao mi smo zapravo u jako kratkom roku dobili neke pogodnosti i sad je do nas na koji način ćemo da ih koristimo. Više čini mi se uvek sve to do toga kako ti koristiš te tehnologije. Jeste, a ajde da se vratimo kroz vreme. Ajde. Mene mnogo raduju ovi razgovori zato što mi je tako to nekako lepo i da se prisetimo i dobro je da se osvrnemo opet i na ovo što danas imamo. Možda bolje možemo onda i da ga cenimo kada se setimo kako je nekad bilo. Ja se sećaš to, prva internet konekcija, prvi forum i ti si odrastao u Somboru, ali tako? Jeste, sećam se, kako ne. Pa ne, ja ne znam da li meni je prvi mobilni bio nešto ono 33 ili kako. Da, već, neka ciglica koji svima nama. Tako je, ciglica, onda igraš onu zmijicu i oduševljen si što sad postoji ta zmijica. Yes. Dial up kao
mislim, ja, kako se zove onaj film, serija ima Years and Years i sad čerka nešto sa internetom ima problem i onda mu, a sve u budućnosti i Keva u jednom trenutku kao veliku zabranu joj govori, povezivaćeš se sa dial-upom. Ovo nije ni jasno šta je to. Ali mi smo to prošli. Sećam se Mirca, odnosno to je bilo pre Krstarice. Aha, je dobro. Je postojalo nešto u Somboru, neki kao chat, ja sam uopšte ne znam po kom to principu funkcioniše, ali znam da smo svi imali neke kao nadimke specifične na tome. Isto je bilo nešto po principu lajkova, ko te koliko lajkova, to je bilo kasnije. Uh-huh. I u odnosu na to si mogao da uđeš na neke žurke ili nisi mogao da uđeš. Tako, bila je ta neka. Sećaš svog nadimka? Ma. Sećaš se? Sećam se. Koji ti je bio nadimak? Pa ja kao nešto ko sam jako specifičan. Pomahnitali metin. Wow, jako, kao, znaš, jako sam ponosna na tebe što da. Si ovo izgovorio. Da, to mi je bilo i čekaj, tako da, potpuno neka druga era. Znači i ti je kao ako imaš lajkove ulaziš na žurku, ako nemaš pali. Ja više ne znam ni da su to bili lajkovi ili šta je bilo. Kako si ti stajao sa tim, da kažem, virtualnim kotiranjem? Pa okej, ušao sam na tu žurku. Mislim su oni organizovali te neke žurke, pa kao možeš ili ne ukoliko imaš neki broj toga. Uh-huh. Ali je brzo sad onako isto u sećanju, ti zapravo kad skapiraš, brzo su se te stvari menjale. Da. Nije to bio neki period da je to sad trajalo 5 godina, nego je trajalo, ne znam, 6 mjeseci i već ga je zamenilo nešto sljedeće. Da, već su krenuli oni kao telefončići sa ekrančićima u boji, pa sa prvim kamericama, pa sećam brzi tog, internet. Sećam se i tog prvog, kao u boji, ima mali onaj ekran. Da, da. Sad mi je ceo, jel, telefon, da. Ekran. Ali da, vidiš... To je nevjerovatno, brate, to je bilo pre 10 godina, mislim. Koliko? Nije baš bilo pre 10 godina, Slavene. Pa bilo je pre 20. Koliko imam godina? Bilo je pre 20, mislim, 20, ja sam bila u osnovnoj školi, početak srednje, kad su krenuli ti tako telefoni, a to nije bilo pre 10 godina. Da. Nikako. I sada, kako je krenuo to? Jesi ti tada znao da želiš da budeš glumac? Šta si hteo da budeš kad porasteš u tom periodu? Pa nekako ja kad sam bio baš klinac, stalno sam neke predstave nešto pravio mojima. Mi smo imali ovako jednu stepenicu, imamo i dalje. Ovako jedna stepeničica u kuhinji i sad kao to je ta manja kao neka bina, znaš. Aha. Tako da sam ja onako obilato koristio i onda su oni odlučili da me izmeste u pozorište, tamo se stvorio neki dramski studio. I uopšte nisam ni razmišljao o tome s očima ja hoću se bavim, nego meni to bilo strašno zanimljivo. Ja sam bio 4. razred osnovne škole. Jesi i pevao ili si samo bio dramski? Pevao sam od uvek. Pevao sam u horovima, pevao sam na svim priredbama, recitovao sam na svim priredbama. Imam snimak kad imam 5 godina, mama me obukla u Texas i pantalone i košulja i sve, znaš to. I recitujem, kupao se jedan dečak svakog dana bez prestanka. Joj, Slaven, ja to želim da vidim. Jo, mislim, slatko je. Znam da jeste, mogu da zamislim. I moji su tad bili kao, pošto ja izašao, stao i izrecitovao, nisam imao ono kao dečje, znaš, sad kao, kako, znači nisam bio zbunjen uopšte, i oni su tad već bili u zonu, bože, nešto nije u redu s ovim detetom. Suviše srećno. Da. I onda nekako u pozorištu su mi se otvorile, mislim, prvo sam uživao u samim predstavama, onda je nama Olgica koja je držala dramski studio, tad nam je dala neke prve knjige koje su meni bile prezanimljive, neka kao psihologija, to koju igru igraš, Bern i tako neke stvari malo kasnije. Meni to bilo strašno inspirativno. I onda kad je došao taj upis, ja sam generalno bio dobar đak, ja sam to kao bio Vukovac u osnovnoj i srednjoj, sam imao 2 četvorke i ne znam šta. I zapravo nisam imao ni jednu drugu ideju nego da bih time volao da se bavim. I onda si se upisao na FDU, je li tako? Ne, onda sam otišao na FDU, nisam upisao. Zato što sam bio to, ja došao iz Sombora, bogom dan, samo treba da mi kažete čao, čao, primjen. Već formiran glumac praktično sa tim pozorišnim iskustvom. Da, znaš, to sve. I onda mi je to bio super jedan onako reality check, oni su me, nisam primljen. A znaš zašto nisi primljen? Vjerojatno nisam bio dovoljno dobar. A nema šta je ono neki moment, ovo je trebalo ovako, rekli su mi. Pa mislim, ja mogu da pretpostavim, zato što sam ja kao negde taj prijemni koji sam spremao, to nije bilo nešto što je meni sad bilo interesantno, pa da ja sad kao imam iz toga, nego nešto što bi trebalo da bude zanimljivo njima. I spremao sam ga na jedan način kao isto školski, tako da...
Ja mislim, generalno tim prijemnima treba prosto ponuditi nešto svoje i treba nekako, mislim, bio to imenik ili šta god, samo daj nešto da mi vidimo sa čim tu, ko je ta osoba iza, s čim mi tu možemo da radimo. Da, to je jako. A to je često, ti kao iz prevelike želje uđeš u to da pretpostavljaš šta je ono što oni pretpostavljaju i onda to može. Pa mislim, generalno ljudi to rade ceo život i da kasnije nekako uđeš u tu fazu kad dozvoljavaš sebi da budeš do te granice autentičan, da to mogu stvari nekako prirodnije da se dešavaju. Da. I ništa. I onda sam kao pokušao političke nauke odmah tad. Kao to je bilo šta drugo na političkim što sam naukama? Spremao. Diplomatiju, kako se zove konkretno. Da, diplomatija. To, pošto sam uvijek bio vešt sa tim, to kao postojiš mi neko pitanje o nečemu, nešto ispovezujem iz opšte kulture, dobijem pet, a kao ljudi su u zonu kako, a nisam ono, prelisto sam lekciju. I to je inteligencija, ali o tome ćemo poslije. Izvini, morala sam ovo da kažem, ovo je jako nezgodno reći nekome, ali to je bukvalno nezgodnije reći nekome u javnosti nego kao uvrediti ga danas. Reći nekome da je inteligentan, ali to jeste inteligencija, mislim, žao mi, brzina povezivanja informacija. E pa to reći, znaš kao. I ovaj... I onda se bila je to, Mira Karanović na BK, prima klasu, meni Keva javlja, ja kao ne, pa da mi ne pamet, ja da idem na privatnu akademiju, onda naravno pojedem svoj ego pošto druge nemam i spremim taj, moji svi bili na nekom letovanju, ja potpuno, znači potpuno prepušten sebi i odlučim da uđem u tu salu i kažem to, mislim, kako god mi se govori. Mira me zadržala 100 godina i na kraju se to ispostavilo kao dobra odluka. I kako ti je onda ceo taj tvoj put delovao? Koliko ti je akademija i ceo taj period, tu su silne neke promjene se dešavaju u tom periodu, a i ti tad postaješ odrasla osoba, a ti se tada doselio u Beograd. Tako je. Da. Koliko ti je to promijenilo neke te pretpostavke o životu i tako? Koliko si se formirao u tom periodu? Svašta mi je promijenilo. Sve, mislim, sve mi se desilo. To su potpuno drugi neki... Sad odjednom shvataš, nije to sad dramski studio u Somboru, nego sad postoji 1000 nekih ljudi koji se bavi time, ali nije ni samo to. Meni je nekako najviše bila ta zapitanost nad životom. Znaš, sad odjednom, ono, drugo društvo, drugi ljudi, gomila nekih mogućnosti i zapravo sam ja tad stvarno više se bavio nekim to kao, brate, čemu se odradi, šta je sa svetom? Mislim, znaš, da spojim nekako kockice u glavi što se tiče spoljašnjeg sveta i sopstvenog identiteta, šta ja hoću i tako dalje. I ta faza je dugo trajala. Tako da meni ta akademija, pored toga što smo mi kao se bavili sa tim zanatskim stvarima i svim tim, što mi je bilo inspirativno, ali sad da me neko vrati na akademiju, verovatno bih kupio 80% više znanja nego tad, jer sam imao još toliko toga čime sam morao se baviti. Ali dobro, to je i dobro što učimo u tom periodu kada učimo sve. I nekako u tim 20 rane dešava ti se sve. Učiš ponovo, preispituješ i međuljudske odnose i da, kao hoćeš li biti uspješan u životu ili nećeš, ili si pukao što si odabrao da igraš novu kartu i u partnerskim odnosima, u svim mogućim odnosima. Sve. I to pazi, ja počinem da živim sam prvi put u životu, mislim, 1000 nekih promjena. Da, onda ta sloboda sad kao, ja sam tu negde i mogu da se ne javim. Mislim, i ako se javim, mogu da slažem. Mislim, znaš, sve te kao ono klinačke stvari. Tako da, onako bilo intenzivno dosta. E, a čekaj, kako su društvene mreže ušle u tvoj život? Tebi je danas Instagram jedan onako vrlo ozbiljan kanal. Ti na Instagramu imaš veću publiku nego mnoge televizije u svojim programima, što jeste realno istina. I stvarno, šalješ neke vedre poruke, deluješ lekovito na tu zajednicu, to je neki moj utisak i hvala ti na tome. Ali kako je on ušao u tvoj život i kada si ti shvatio da to nije više samo druženje, nego je i jedan ozbiljani aspekt sada već i tvoje karijere sigurno? Ja ne znam, to je kao desio se taj Instagram, mi smo onda svi pohrlili kao što smo pohrlili na Facebook i na ne znam šta je već bilo prije toga. MySpace nisam ukačio, to nisam. Nisi to ukačio? Nisam. I onda u nekom trenutku je to prosto raslo. Ja sam se kao filmovima prvim dobio neku publiku, neke pratioce tu. I onda nekako sam dobio publiku i shvatao da suštinski sad imam i neku odgovornost u odnosu na to na koji način komuniciram i šta želim da podelim. I eto, sad mi je baš, da,
prisutan deo života. A kako ti je telefon postao deo života? Jer mislim da smo imamo taj neki ono vrlo intiman odnos kako su nam telefoni prvo postali neki kao gadget koji nas raduje do te tačke u kojoj ne možeš da funkcionišeš ako izađeš iz kuće bez telefona. Ako imaš neki dan koji je puno obaveza, možeš tada ideš u prirodu bez telefona, ali opet vidjet ćeš zalazak sunca pa će ti biti žao što ga nisi slikao. I da vidiš, to znamo bude istina. Ne znam, ja mislim da se sve te stvari nekako dešavaju spontano. To su nekakve društvene okolnosti na koje ti pristaješ i uglavnom pristaješ polusvesno na njih. Kao prosto se stvari menjaju, odjednom taj telefon postaje sve značajniji. Ti, mislim, možeš da ostvariš neku komunikaciju, na kraju krajeva možeš da ostvariš neku zaradu putem njega. Onda te to ono, veže za taj telefon. Ja sad neku svest o tome kako je taj proces nemam, ali u svakom slučaju puno bolje sad razumem na koji način da odvojim vreme ili ne odvojim vreme za njega, kad mi odgovara, kad mi ne odgovara, i to da prosto ja budem korisnik tehnologije, a ne da ona bude konzument moje pažnje. Da, to je jako važno. To je baš. A koliko ti je vremena trebalo da dođeš do tog zaključka? Pa kao, ako ništa drugo, imam svest o tome. Da shvatiš da moraš rešiti. Tako da je to sad kao sasvim dovoljno, a onda se to menja odnosno na životne okolnosti. Mislim, ponekad imam tu situaciju da kao shvatam da uzimam telefon svaki 30 sekundi, kao samo osvestim taj moment, reko, stvarno te niko nije zvao, niko ti nije pisao, ništa se majstralno nije desilo u tih 30 sekundi od kako si prethodni put uzeti. Da, to je kompulsivno. Ali to svi radimo. Mislim da više nema nikog ko to ne radi. Meni je bilo zanimljivo kad sam otišao u Peru i nešto sam bio tamo mjesec dana i potpuno se prolazi reke 65. procese. I ostavio sam bio telefon, to nešto. Dobro, Peru, gde ćeš u Peru sa telefonom? To je baš iskustvo duhovno. Pa to, i nešto 5-6 dana nisam koristio telefon. I kao uzimam telefon posle toga i skapiram, niko me nije zvao. Znači nije kao, niko me nije zvao, niko mi se nikako nije obratio. Sve to što kao nešto, aj kao neke notifikacije ili to, kao ne značiš ništa. I skapiraš, brate, pa ja imam ovaj luksuz da kao 5 dana zaista ne budem prisutan. Jeste. A na početku si rekao nešto i to je neki utisak koji sam dobila sad generalno od tebe, to što si rekao da se ne brineš unapred. To je mnogo dobro. Je li to tako od uvek bilo kod tebe? Jer su prosto, znaš, to se nekada desi. Jednostavno, rodiš se u porodici u kojoj su roditelji takvi i onda ti to uhvatiš i ni ne znaš da drugačije. Ili si radio na tome sam? To je baš mnogo važna osobina. Čini mi se da je mnogo potrebna ljudima. Uvijek je stvar granice, znaš. Zato što ja s jedne strane imam neko poverenje u sobstvene sposobnosti. Tako da se iz tog razloga možda ne brinem. Ceo život sam bio kampanjac, ceo život to nešto kao odlažem, ali znam da će to na kraju da bude okej. Sa druge strane, stvarno život te ponekad izlaže nekim izazovima koji su veći od načina na koji ti umeš već da funkcionišeš, tako da to nekad zna da bude kontraproduktivno. Tako da povremeno ja vidim da zbog te tendencije da kao ma, kako mi se sad okej, da zapravo mi ili bude veći stres ili u konačnom rezultatu budem u fazonu pa mislim okej, ali znaš, moglo je to da bude i nekako još bolje. Tako da sad radim na baš toj nekoj pravoj meri pripreme i tog prepuštanja to kao ma, bit će okej. I kako ti ide? Pa dobro mi ide. Ne, to pitam te zbog sebe, te pitam, mislim, jer to se meni isto čini da možda jedan od tih glavnih izazova tog nekog prelaznog perioda od tog trenutka kada si ti nov u svojoj karijeri i kad još uvek ti trebaju neke potvrde, ne sad samo ono potvrde od drugih ljudi, tuđe mišljenje, nego da ti kažeš sebi ok, vrlo je izvesno da ja od ovoga mogu da živim, neće mi se desiti ništa strašno, neće me ništa sad ono, svi ti katastrofični scenari, kao ok, izabrao sam ovo, ja sam za ovo i imam neku svoju ulogu, ljudi me poštuju i tako dalje. I ta sljedeća faza kada ti sa tim onako samopouzdanjem, sad, bez te motivacije koja je u stvari borba za opstanak, treba da nađeš neku novu motivaciju jer ti si već opstao i sad kao šta dalje? To te pitam jer to i mene zanima.
Aha, da, pa ne, razumem te, ali vidi, ja sam ona, ja sam se bukvalno, ja se non-stop pitam, da. Kao, jel to sad to, kao, jel to sad da. To za šta sam ja? Mislim, postoji hiljadu nekih stvari koje me zanima i čini mi se da tek sad u nekom prethodnom periodu sam rekao, pa okej, okay, kao, ajde da budem glumac. Mislim, jako je to čudno. Ali uvek tražim neke, ono, plan B, šta još to sve može. A koji su ti bili planovi B, molim te, uveseli me. Pa nijedan od njih nije adekvatan, tako da možda bolje da ih ne spominjem. A pretpostavila sam da su tako nešto, zato što koliko ja znam glumci, uglavnom kada su u burnoutu, oni dolaze na tako te neke ideje koje su potpuno van o nekim poslovima o kojima ni oni ništa ne znaju i koje one tako kako zamišlja, sad ću ja da radim neku repetativnu radnju, otprilike na traci. Da, nešto što ima neki kao, što se ponavlja, što je stabilno, što ima neki svoj ritam, zato što je nama život konstantno van ritma. Jeste, da, to je obično tako, ali dobro, to, mislim, to su sve neke prirodne faze koje su jako zanimljive. A znaš šta je, i nekad je stvar isto toga da ti zapravo stvari samo treba malo da prilagodiš. Uh-huh. Mi često imamo tendenciju da bežimo stvari ili da kao to, sad ću sve da spalim i onda idem u potpuno drugom smeru. A suštinski nekad je pitanje nekog malog prilagođenja toga da prosto možda nije ovo mesto nego ovo ili možda nije ovaj način nego ovaj način. Da. A jo, koliko je to pametno što si rekao. Jeste, stvarno. Jer u životu, u raznim situacijama, poslovnim, privatnim, kada se desi nešto neočekivano, mi imamo te neke prirodne ishitrene reakcije koje su sekirom, u stvari, koje su obično posljedice činjenice da nam je ta situacija neprijatna, da nam je razmišljanje o problemu nekom iz ko zna kojih razloga neprijatno, čak i nesvesno. I onda kao, ajde, idemo džonom. Uglavnom nesvesno. Da, uglavnom nesvesno. Čak i kada nam se neko poveri, kad nam neko poveri svoj problem koji nema veze sa nama, a tu je u stvari ključ to, ajde sad da stanemo, da dišemo, da čujemo, da to što je neprijatno pustimo, neće ništa se desi i onda to polako da vidimo. Možda ne moram sve da razvijem, mogu mu samo ako pomeriti. Pa malo, da. Ali nekad moraju se razvije, mislim. To je pitanje svako u odnosu na svoj neki lični senzibilitet da prepozna. Ali to je isto malo zeznuta stvar, zato što bi ti u tom trenutku morao nekako da možeš jasno da sagledaš sebe. Bez toga da se doživljavaš da si bolji ili gori u odnosu na to. Brato, ovo mi ne ide i to je to. Da, i kao, da. Ne znači da je sad kao krah života, nego ono, promenim. Promeniš, da. I sada, kako je teko? Jesi ti svestan, u stvari, uticaja? Jer imaš taj odnos između uticaja i odgovornosti koje su ti donele društvene mreže. Te količine ljudi koji vide tvoj sadržaj, i svega toga. Kako taj deo šteluješ? Pa svestan sam da to neko, jasno, da to neko gleda. I osjećam odgovornost, kao što bi osjećao odgovornost i ovako. Da, ja mislim stvarno ima nečeg vrlo okej u pristojnosti. Znaš. Nismo tu da govorimo non stop sve što mislimo, mi se bi svet raspao kada bi mi počeli svi da saopštavamo jedni drugima u svakom trenutku šta smo do kraja mislili. Tako da je kao pristojnost omogućava jednu vrstu lakoće u nekakvom razvoju. Mislim, naš, bilo koje situacije, sad nas dvoje pričamo, tako da negde mi je kao, trudim se da mi je to neki pristup i na društvenim mrežama, ali sa druge strane, isto se trudim da ne budem slep na realnosti koje nam se dešavaju, ali van nekog konteksta da sad to treba nešto se zapali ili šta god, nego onako samo da se prikaže pa da vidimo da smo prosto svesni i određeni stvari. Ali na to sam ja i mislila kada sam rekla da imaš to lekovito dejstvo, jer ta pristojnost stvarno treba PR. To uopšte nije nešto što je isto kao i svemu što je zdravo, svemu što je dobro. U tim nekim situacijama kada je to ugroženo, ona je stvarno lekovita, a ona se najbolje širi primjerom. Ne možeš ti sada da ideš i da pričaš ljudima budite pristojni. Mislim da je mnogo, mnogo zdravije kad jednostavno to jesi i onda se to širi. Ma znaš što se meni čini? Da mi imamo neku fetišizaciju istine.
kao imamo tripove neke da kao mi svi ne lažemo, da smo neke ono statue ovih vrlina, razumeš? Da. I da onda i u tom digitalnom svetu kao sa to kao sad ja posipam sve svoje, se doživljava kao neka vrsta istinoljubivosti. Znaš, kao ja sad imam pravo na svoje mišljenje. Ali ga je rekao, da. Ali kao buraz, mislim, lažeš, mi menjamo svoje, lažeš. To sad postoji ceo spektar toga, ali ti kao kad uđeš u prodavnicu pričaš drugačije nego kad pričaš sa Ćaletom ili kad... Znači, mi stalno zapravo se prilagođavamo i imamo neku vrstu osjećanja za socijalne okolnosti u kojima smo. Tako da ne bi bilo loše da imamo osjećanje i kada smo u digitalnom svetu. Jeste, a i činjenica je da se osjećaš dobro kad si pristojan. Dobro je za tebe. Mislim, to je... Obrni, okreni, uvek se osjećaš bolje kada odreaguješ pristojno nego kada odreaguješ ishitreno. Tako i kad shvatiš uopšte, ne mora ljudi da te razumeju. Mislim, to ja, i da pola stvari nije tvoja odgovornost. Znači, to sad, mislim, način na koji, ne znam, mi razgovaramo sad, ako je meni nešto strašno, ja uopšte ne moram da reagujem na to, zato što mi je jasno da je to, na primjer, tvoje, a ne moje. Da. I kao... Treba prosto čovjek da bira bitke u koje se upušta. Tako se meni čini. Jo, to je tako dobro. Meni se sada čini, to sam baš pričala i s Branom Antović, da baš zbog toga što su nekako društvene mreže prilično probile tu neku membranu razumne komunikacije, baš u smislu te pristojnosti. Ranije jeste bilo nepojmljivo da ti nepoznatu osobu kreneš da psuješ i da vređaš bez dobar dan, ja sam taj i taj. A sada se to normalizovalo kroz društvene okolnosti, da će možda baš ova veštačka inteligencija koja nekako na vrlo jedan fin, pristojan način vraća pristojnost, pre svega sobstvenim načinom na koji komunicira, a onda i tom nekom komunikacijom na koju ti skreće pažnju, može da bude kao neka protivteža. Da, vidiš, zanimljivo. Mislim, ja sam baš optimista. Ne, moguće. Ja sam... Može pokvarimo taj algoritam, ono veštačka inteligencija krene, ono da... Da, kao, da nas pegla, nešto kao, ne tako. Da zboca. Nešto mi samo kao, na šta opet ličiš? Si nepristojan. Na šta je ovo? Ličiš? Pa moguće, mislim, da. Ne znam, dobro, čini se da to sa strane veštačke inteligencije dolazi od jedne distanciranosti koja je prirodna, jer kao, stvarno im nije u interesu da se bave nama. I koliko sam skapirao, oko 20 godina će budu, ono, pametniji 10.000 puta od Einsteina. Ako Einsteina niko živ nije razumeo, onda možemo zamislimo koji je način komunikacije između veštačke inteligencije i nas. Da. Mislim, mi smo bukvalno mravi u odnosu na to, nego aj kao hvala Bogu, pa je to sve nekako u našoj kontroli. Ali ko zna šta možda nam ponudi? Možda nas oslobodi gomile tih nekih egzistencijalnih, teskobnih, turobnih pitanja, poslova i stvari i možda oslobodi neki potencijal za malo slobodniji, kreativniji svet. Ali to sve zavisi od nas. I sada moram to da ti pitam kako privodimo ovaj razgovor kraju. Kako bi ti volao da se tvoja karijera razvija, pre svega u ovom umetničkom smislu, a onda možda i u ovom tehnološkom? Da li si razmišljao o tome? To je isto jedno pitanje koje se dosta postavlja glumcima, pre svega u Hollywoodu. Razmišlja se dosta o tome. O tome to ono kao AI ti piše ili te AI pravi. Pa sve te opcije i da ti ćeš možda, ne znam, sa 60 godina moći da igraš i sebe od 60 godina i sebe od 20 godina sa onim čijodama kao Will Smith. Mislim, to će možda biti ono, znaš, kao ko zna šta sve tu... Ali opet ja moram da igram. Čini mi se da u tom... ja mogu samo da klikćem. Čini mi se da u tom kontekstu, makar što se glume tiče ljudskih emocija i to kao nekih pitanja duše, da tu stvarno živo biće... teško da može da bude zamenljivo. Tako mi ja se čini. Ja isto to mislim. Nadam se, ako ništa drugo. Ali to može da stvarno da nam ponudi neke brže, lakše, jeftinije okolnosti da se snimaju neke maštovite stvari. A šta bi ti volao? Ja misliš da bi možda jedna... A ja, ako bi mogla da kao jažem nekog zmaja za početak i da bacam neke magije, to bi baš bilo dobro u srpskoj industriji. Neka muška verzija Grdane. Može. Misliš šta god, samo da je naš... Pošto mi smo valjda osuđeni zbog nedostatka sredstava i svega na taj neki sušti realizam koji se non stop ovde dešava. Jeste, pa zato sam ti i pitala šta misliš. Ako možemo na green screenu da snimamo neke fantazije, ja bih bio presrećen. To neke tako
epske ovaj, bajke. Stvarno je vreme da već bajke. Srpski glumci malo počnu da igraju Game of Thrones. Jeste, to bi stvarno bilo neko, u nekoj srpskoj. Baš sam o tome razmišljala. Mi stvarno imamo toliko glumaca koji bi bili fenomenalni za te bajke. Kao prvo imamo i narodne neke bajke koje kad bi se ekranizovale bi bile ludilo. Ove, i to bi ja baš volala da vidim. Slovenska mitologija je vrlo inspirativno za neku vrstu takve priče. Jeste, da, tako da, eto, ja se nadam da će to da se razvija, da će to da se razvija u tom pravcu, a i nije sada nemoguće maštati o tome da je to nešto što će u budućnosti moći da bude pristupačno i produkcijama poput naših, je li tako? Bukvalno sledeći mobilnog telefona. Pa to moći. Završe ovako, panja Samsung, ček. Ne, ali ovaj. Ne bi me čudilo da sad krenem da snimam mobil i video ono odjedno. Pa ne, pa što se može ovaj telefon sada kao da čini mi se da će to doći mnogo pre. Istina, ja sam malo istraživao i pogotovo još i s aplikacijama dodatno to. Stvarno možeš da uradiš baš svašta. Da, da. To prije 10-15 godina to je stvarno mogao samo Hollywood i to u nekim vrlo, vrlo skupim projektima. Mislim, koliko je bila ona priča kad se pojavio kamera Photoshop, pa kao kada te neke glumice koje su godinama su kamera, kad to je bilo ne znam koliko skupo, sada to, mislim. Da, sad je jako pristupač. Da. Tako da, znači, o tome razmišljaš ništa. Ja bi jako volila da te vidim u ulozi nekog čarobnjaka ili čak nekog vešca, nekog negativca sa super moćima. To bi bilo strava. To bi bilo jako dobro. I hvala ti mnogo na ovom razgovoru. Hvala. Nadam se da se vidimo ponovo. I ja. A hvala i vama. Vi ste gledali specijalnu epizodu podcasta Snaga uma koja je posvećena nekim novim tehnologijama, ali i putu koji smo svi prešli da bismo stigli do ovog jednog trenutka kada možemo kažemo da otpočinje nova era u našim digitalnim životima. Prijetno!